I zato smo odlučili da izađemo na ulice i da pitamo građane šta misle o tome. Može. Poštovani gledalci THC TV-a, dobar dan još jednom. U toku je humanitarna akcija pomoć Nikoli Đerdapčeviću. Naime, ova akcija je izazvala i tako dalje, zato smo i odlučili sada ovde šta oni misle o tome. Dobar dan. Dobar dan, molim vas. U toku je humanitarna akcija, da li ste vi za to? Da mu se da ili pusti struja. Tražimo dalje. Dobar dan. Akcija je izazvala, dosta se tu diglo. Da li je u pitanju saosećajnost? Da li je u pitanju empatija? Kuca, kuca, kuca. Različiti su komentari. Može li jedno pitanje? Da li ste vi za to? Pa ja sam od električari. Ja bi mogao da privredim i da mu ja pustim profesionalnog električara. Da li je pravedno, Nikoli? Dobar dan, da li ste, kao što rekoh... Ma daj bre, molim te, znači... Neka, molim vas, želite li da kažete samo nešto? Da li ljudi misle? Molim vas. Da. Sigurno ste čuli. No čemu se radi? Pustimo struju. Da li vi imate neko mišljenje o tome? Pa slušajte da vam kažem. U svakom slučaju da se sramota je da čovek i... posebno ako je to u kontekstu da mi imamo Nikolu Teslu. Jasno, jasno, jasno. Mislite da je to pitanje? To je pitanje i zato... Mišljenja su podeljena. Evo jednog gospodina. Gospodine, molim vas, jeste li čuli za akciju? Da. Moj stav je konkretno ne, nikako. Smo mi anonimusi protiv toga. Mislim da ćete vi da prođete isto kao on ukoliko nastavite sa ovakvim glupim anketama. Dečko, rekao sam ti. Okej, ali ovo je slobodna država. Pakovat ćemo te na TV-u, na YouTube-u. Razbit ćemo. Hvala, hvala, u svakom slučaju, prijatno, svako dobro. Da li još nekoga imamo ovde? Gospodin električar, gospodine, recite mi šta se dešava, da li je Nikoli puštena struja? Mora da mu puste, to je humano da se pusti Nikoli Đerdapčeviću struja. Vi ste rekli da ne želite, ali tako? A gde je onaj što će da me stavi na YouTube? Vidjet ćeš ti kako ćeš proći. Nas sada zanima kako će Nikola proći. Ovaj sam našao tamo noć tovarište. Sad ćemo vidjeti da li još nekog od prolaznika imamo. Šta drugi ljudi misle o tome? Ne znam da li ste čuli za akciju, pa dobro, ili imate neko mišljenje, neki stav? Čovjek je ostao bez struje. Mislim, svako ima pravo da ima normalan život, a ne da bude na ulici ili... Jasno, jasno, da, jasno. Hvala vam najlepše. Da li još ima nekoga zainteresovanog da nam da izjavu gde živimo danas? Kuco, dođi kuco. Blago kučetu, kučetu struja nije potrebna. Neko prati, a neko ne prati. Neko zna, a neko ne zna. Da li će društvene mreže biti jak mediji da Nikoli bude puštena struja? Vidjet ćemo. Ajme neku, ono, spontanoći, brate. Šta će biti sa Nikolom? Pa ne mislim da će gleda da ga spasujem pušte struju. Izdrži Niđo! Izdrži Niđo! Za pomoć Nikoli... Okej, okej, hvala, prijatno. Kako ostao bez struje? Kako zove? Nikola Đerdapčević. Šta ću da radim, ne znam, nijem. I ja sam isto na granici da mi ponovo oseku struju. Došao sam u novu poziciju da mi ponovo oseku struju. Mene je njega žao, ali ja ne mogu da mu pomognem. Mislim, ja isto nemam struje. Da imam, ja bi njemu produžio kabel da ima i on. Teško je jako. Teško je jako. Sam sam krao struju 3 meseca, znam kako je to bilo. Treba mu dati struju. Neka socijalna struja da se izmisli. 216. Treba mu dati struju odmah. Znaš ono kad upališ televizor, a sijalica požu... E, barem tu struju dati čoveku. Kako će da puni telefon? Za leba, vodu i struju. Hleba i igara, to je struju. Jer da pravi struju, ono je struju. Možda i da bogati vrte, da se Dinamo puni. Ja sam samo dao predlog, to je kreativno. Izdrži Niđa. Poštovani gledalci, i dalje smo na ulicama. I dalje istražujemo javno mnjenje. I dalje... Dobar dan, da može li jedno kratko pitanje? Da, da, naravno. Svi mi treba da imamo struju. Mislite? Mislim. Pa treba čovjeku pustiti struju. Samo paziti gde mu puštate da može posle koristiti aparate. Eno su golubovi. Jer struje on neće biti kompletna ličnost. Ali da vodi računa o aparatima. Čuli ste. Izdrži Niđa. Izdrži Niđo! Izdrži Niđo!